Luka je približio Srbijana. Staša, videla sam da i ti imaš YouTube, a? Šta? Nemam ja YouTube. Bio si na YouTube kod one Jane. O, Bože. Jo, kod Jane, da. To je takav cringe bio. Ne brini se, evo sad ćeš opet biti. Znaš kako ti izgleda ono meni? Ajde, molim te, snimamo video, kažem ja, ne. Ne, molim te, ajde. Kad se postavi neki novi video? Evo, ja mislim da ugasila. Oj, da, sve, ova brisala pre... Videi su nam postali dosadni. Salura na šamačku, no? Žao mi što sam ostavila to. Just a regular čas. School of design. Ajde. Dok ja moram zabrati. Nema ništa. I profesor. Još se snima. Da. Nadam se da će biti bez zvuka. Nemoj da više da pipaš. Savršeni, Zaro, nemoj da ga pipaš. Nemoj. Nemojte molim. Samo ga ostavi, veruj mi, Zaro. Nemoj još tu pri vrhu, nemoj da ga pipaš. Ali nisu isti. Jesu isti. Nisu. Profesore, da li su isti? Identični. Laže. Samo ovaj malo više ide u krug. Užasno. Evo, djeca. Gledaš dole je bukvalno. Užas. Odvratno. I to bi bio kraj našeg tutoriala i tako se crta eyeliner.